I sad ćete još i da me raspravljate. Ovo nisam nikome ispričala. Ja sam samo rekla, znate šta, moj gazda je sad trenutno na Maldivima. Ja ni ne znam koliko je sati sad tamo. Moja prva ljubav je bio jedan divan čovek. Zapravo kad sam počela da živim u Moskvi, ako dođete tamo na posao bez šminke i frizure i nesređeni, vas pitaju ste bolesni. I bukvalno kad sam krenula svoj privatni posao u Srbiji, to je bilo to, 100 stolica i lupa. Dama ne viče, dama se ne ponaša kao frajer, dama se ne ponaša ni kao drug, zna se šta je dama. Ne možeš ti za svog bivšeg muža ništa loše kažeš, ipak si ti si ga birala. Onda sam mu ja rekla, ok, ali on, čovjek za koga sam se ja udala, to sad nije taj čovjek. Meni je to bio jedan od najvećih udaraca u životu. Muškarac se nada da se žena nikad neće promeniti, a žena se nada da će se muškarac jednom i promeniti. Volim da jedem slatkiše, to je najnezdravija beauty navika. Kozmetički eliksir, ceo život je na stand-by-u, kad si u procesu van telesne. Ja sad krećem da plačem očajno što sam trudna, jer mi dolazi beba u kuću. Njega su mi samo dali. Njega sam morala da prokljuvimo. Okej, šta s njim? Sve te priče, ok, rodit ću u 40. Nemojte, molim vas. Pa mislim, užasni. Rastočih svoju dušu. Ja sam apsolutno svesna svih manipulacija mog sina i na sve padam. Ali to je kad sam se razvela, bila sam u stilu, o ne, muškarci nikad više. Znači, ne. I onda 6 meseci posle toga se desila ljubav mog života. Pa od vas sam dobila gomilu neobičnih komplimenata. Da. To je jedna gospođa koju bi stvarno volila da sretim. Divnu gospodinu Kovačević. Wow. Neko se setio da bi možda moj lik poslužio kao inspiracija piscu. I onda sam ja tako počela da čitam u jednoj visokoj, plavoj doktorki Jeleni. Koliko ima sličnosti između vas i Jelene? Pa ne baš, ali tu i tamo se poklapaju neke rečenice. Sećam se da kad je htela da piše tu knjigu, da smo izašle u restoran i baš me onako satima ispitivala. Imaju dobre aktivne sastojke, ali potpuno pogrešno raspoređene. Jeste li spremili pidžame?